Dobar dan, ja sam Aleksandar Batanović Batke i u današnjem videu ćemo moj drugar Dimitrije Ninković i ja pokušati da vam predstavimo kako to izgleda jedan planirani takmičarski trening jednog takmičara. Evo, nakon što smo odabrali pozicije na kojima ćemo pecati, namestili smo stolicu, čuvarke, tacne. Prebacujemo se na mješanje hrane, obojci ćemo koristiti istu kombinaciju iz proizvodnje Golden Fish, koristit ćemo Extreme Feeder i Golden Brain u kombinaciji zajedno sa lakom zemljom i dosta partikli. Evo, bacamo se na mješanje hrane, pre svega pomešat ćemo dok su u suvom stanju. Dobro ćemo ih pomešati da se sve sjedini. Nakon što smo lepo promešali dok je hrana u suvom stanju, dodajemo vodu. Lepo zamješamo, hrana je trenutno lepo vlažna, prave se kugle, dok se, kad je stisnemo, lako rasipa. Ovo će naravno da upije, za 10-15 minuta opet ćemo postupak ponoviti, za to vreme ćemo da raspakujemo štapove, da ih sondiramo, da odarimo daljinu itd. Rekao bih par reči pre nego što krenemo sa pecanjem, malo vetar, malo više, pa će nas zezati kod toga cijelog dana. Šta ste htio da kažem, mora se napraviti jedna paralela između uspešnog ribolova i uspešnog treninga. Jer po mnogima, jednostavno, ribolov ne mora da znači sad da se upeca riba, da izvadi se puno ribe, da ovo, da ono. A takmičarski trening, jednostavno, kažem što mu samo ime kaže, iz treninga mora nešto da se nauči. I on isključivo služi da se nešto nauči iz tog pecanja, a ne sad da se nužno čovjek napeca. Po meni postoje neka dva idealna uslova, odnosno dve idealne situacije za trening. Odnosno kada riba jako slabo radi, odnosno kad jako mrljavo jede. I tada u tim situacijama najviše se prepoznaje ta neka lukavost ribe i baš u tim situacijama može da se vidi koliko zapravo riba nekad loše može da uzima i koliko neke male stvari jako utiču na ribu. A druga situacija kada jako dobro radi, odnosno kada, na primjer, po satu možemo da upecamo 20, 25, 30 riba i kada može da se izvuče prosjek i čak i tada kada riba jako lepo radi i kada uzima sve, možemo da kažemo, i kada šta god je bacimo će da reaguje, izvlačenjem tog proseka uvek može da se vidi, jer čak i po tako dobroj aktivnosti uvek će riba bolje da reaguje na neke stvari nego na neke druge. Evo, namestili smo pribor, izmerili smo daljinu na kojoj ćemo da pecamo, uglavnom sve smo to uradili, za to vreme hrana je malo upila, dodali smo još malo vode, sad je savršeno vlažna, sledi prosijavanje. Jako je bitno da se hrana proseje, da budu
sve čestice jednako navlažene, da bude lijepa vazdušnost i da može lijepo da se otvara na dnu. Hrana je vazdušasta, jednake granulacije, jednako navlažena, jako rastresita, a pritom mogu da se lagano prave kugle. To je spremno za pecenje. Prošlo je jedno možda sat i po dva vremena. Namestili smo se, uradili smo početno hranjenje. U početno hranjenje smo bacili možda umerenu količinu belih crvića, malo sitnog spoda, malo seckanih glista i pinki crvića. Ovo jezero inače je mnogo izdašnije, ali danas zbog ovog vetra koji nam jako otežava posao, slabo radi riba i zaista moramo da se mučimo za svaku ribu. Ali to je ono što sam pričao na početku, to je zapravo ona prva situacija kada loše radi riba, ali danas se iskombinovala prva i druga situacija, odnosno ta neka sitna riba, deverika, sitne babuškice, sitne bodorkice, jako dobro rade i bukvalno kad bismo htjeli njih da pecamo, možemo da ih pecamo svaki zadačaj. Ali mi smo se dogovorili da pecamo tu babušku koja malo slabije radi, koja lošije malo jede i do koje treba doći od te silne sitne ribe. I to je zapravo jedna win-win situacija gdje ćemo mi da pokušamo da selektujemo tu malo krupniju babušku. A tu krupniju babušku ćemo selektovati tako što i uspjeli smo na kraju da je selektujemo, tako što ćemo
smanjiti ritam zabačaja, odnosno tempo ćemo dosta smanjiti. Stavimo ribu na štap. Imali smo dosta sitnog spoda u hrani, dosta belih crvića i kao što sam rekao, taj spori tempo jednostavno održava ovakvu ribu na hrani, a uspevamo da izbjegnemo tu neku sitniju koja zaista traži veliku aktivnost. Sad zamišljamo na primjer da smo na takmičenju i u ovakvoj situaciji ili se opredeljujemo, to zavisi samo od nas samih, ili se opredeljujemo za pecanje te sitne ribe, za to brzo pecanje, ili se opredeljujemo za ovako, za pokušaj i nadamo se da ćemo uspjeti da selektujemo tu krupnu ribu. I ako se opredelimo za tu krupniju ribu, ovako je babuškice na primjer konkretno na ovom jezeru, svaki zabačaj mora da bude maksimalno realizovan. Naravno, to nije moguće u praksi, ali se trudimo da svaki zabačaj izvučemo ribu. Jer u suprotnom, neko pored nas, ako je brži sa tom sitnom ribom, imaće više ribe od nas. Danas je ta babuška najviše jela parče gliste ili dva parčeta gliste ili u nekim slučajima parče gliste i beli crvić u kombinaciji i bukvalno ništa drugo nije htjela da uzme. I žito smo probavali i čiste bele crviće, čak i pinki nije htjela da uzima. I na tu glistu smo otprilike čekali jedno minut i po da udari riba. Ako bismo na primjer slučajno malo ubrzali tempo, odmah bismo navukli tu sitniju ribu i u narednih 10 minuta sigurno ne bismo upecali ni jednu babušku od toliko te silne sitne ribe. Tu babušku smo pecali isključivo na parče gliste, odnosno dva parčeta gliste. Jako slabo je uzimala ostale mamce, ali jako je tražila bele crve u hrani, odnosno u hranilici. I čim bismo malo povećali količinu tih belih crva u hranilici, povećala se i aktivnost te babuške. Ali ako bismo s druge strane baš preterali sa tim, navukla bi se ta sitna riba. I to je ta bila neka situacija danas koja je jednostavno bila savršena za trening. Jer tera ribolovca da drži tempo koji im je počeo i da to održava do kraja, pecajući ovu ribu. Evo, sada nije bilo ništa, obično kada stoji duže od 2 minuta, ona ni ne udari. Evo, sada ćemo probati, stavit ću dva tijela. Da vidimo čisto, da probamo. Dosta crvića mora da se ubacuje u hranu. Kako će da odreaguje, iako ceo dan nije htjela da jede te bele crve. Cijel dan ih hvatili, između 70 i 150 grama. Evo, sad smo ovo dobili na primjer na dva bela. Sad ću ponoviti zabačaj isti. I naravno dosta crvića u hrani.
generalno na ovakvom pecanju, kad ovako loše radi, uvek težimo ka tome da je nateramo da što preuzima mamac i da što agresivnije uzima mamac. To, na primjer, radimo trenutno sa tim belim crvima, ali opet to ne smemo da preteramo. I kako ide takmičenje, odnosno trening, kako vreme prolazi, sve slobodnije možemo da ubacujemo te mamce u hrani, jer sve više ribe ima. Ako bismo to radili prerano, kao što sam rekao, navukla bi se ta neka sitna riba i samo bismo napravili glupost sami sebi. Nema je, sačekat ću još možda 20 sekundi. Evo. Spala. Nije spala, nego je sića, nekak je derčić. Da ćemo da vratimo glistu, parče jednu glistu da probamo. Trenutno pecamo na 22 metra od početka i tu ima nekih 2-2,5 metra dubine. Jako je vetrovit dan, jako nam otežava pecanje i aktivnost ribe je znatno smanjena, siguran sam zbog toga. Evo, čim sam malo ubrzo tempo navukla se ova sitnija riba, čak sam sad počeo i da mašam, malo pre sam dobio kedera. Znači sad, šta bih ja uradio? Ponovio bih zabačaj. Samo možda metar dalje. Sada idemo u praznu hranilicu gdje se očigledno navukla ova sitnija riba i nećemo sad više da je hranimo, ide prazno. Evo sad, nam se baš navukla ta neka sitna riba i sada idem praznu hranilicu ili isključivo spod sitan i samo zatvaram sa hranom. Spod smo potrošili, tako da ponovit ću sa hranom još jednom, za svaki slučaj ako opet se bude ponovio taj neki sitan udarac i promašaj, narednih 3-4 zabače ću sigurno bez hrane pecati. Ništa, naredna 3 zabače, sigurno idem bez hrane. Da vidimo šta će to doprineti.
da je ipak bila babuška, ali sam je promašio. Sad ćemo da vidimo. Još jedan zagačaj. Promenit će mi mamac. Čim se desi 2-3 promaše za redom, tu je, znači, nešto ne valja. Ili je riba, ili nešto ne valja sa mamcem. I odmah nešto mora da se mi. Sad smo promenili mamac, pa ćemo da vidimo. Samo sam stavio novo parče glista. Sad čekat ćemo još 20 sekundi po valji. E, pošto zadnje sad dva zabačaja, imali slabu aktivnost te sitnije ribe, sad opet idemo u krug. Opet vraćamo crve u hranu i hranu. Pa da vidimo. Vraćamo se na dva bela. Da probamo opet. Jer kada se ovako nešto dešava, očigledno nešto ne valja. I konstantno razmišljajte šta to ne valja i konstantno menjajte stvari. Mrljavo jede riba, čak samo i povuče za kraj gliste, za kraj mamca, ni ne proguta udicu, ali jednostavno riba je ceo dan samo to jela i nismo mogli da je nateramo ništa drugo da jede. Evo još jedan zavače sa crvima, pošto ipak mislim da dole ima babuški, da su ovo bile babuške koje su samo uzimale za kraj gliste. Ipak nešto sitno. Keder koji uzu propada. Prazno. Nešto sitno. Dalje ta sitna riba, vraćamo se mi na glistu. Samo što ćemo ovog puta
puta da je navučemo na udicu najmanje moguće parče. Da vidimo kako će na to da reaguje. Sam opet imao neke titraje, sitne udarce, to je neka sitna riba bila. Evo, to je ovo bilo. Sada, pošto očigledno ništa ne radi što smo probali, isto ova navučena glista. Bez hrane ide 3-4 metra levo ili desno od hranjenog mesta. Da se pomerimo od te sitne ribe. Evo uška. Tako je ceo dan, znači moramo da vrtimo sve u krug, sve što nam padne na pamet moramo da vrtimo u krug i kada se ovako nešto desi, jednostavno to iskustvo vam uđe u glavu i to vam ostaje za svagda.
Kao što je Batke rekao, trening sportskog ribolovca ne znači samo da se upeca što više ribe kad se izađe na trening, već kao i svaki trening bilo kog drugog sportiste znači da se iskoristi za usavršavanje nekih stvari koje eventualno sportista, to jest ribolovac, još uvijek nije usavršio. Ja sam se za današnji trening odlučio da malo vežbam motoriku, znači prvenstveno brže zabacivanje, stavljanje mamca na udicu i da to sve bude nekako u kontinuitetu bez prekida sa što manje trošenja vremena za taj deo. Za samo vežbanje stavljanja mamaca koristim standardne bele crviće. Stavljanje hrane u hranilicu i zabacivanje. I to je ono generalno na čemu danas radim ceo dan, plus uživam u pecenju. Iako na prvi pogled sama ta tehnika stavljanja mamca i brzog zabacivanja deluje kao bezazlena ili smešna, na takmičenju to ume da bude nekada i nešto što odlučuje sektorske poene. Kako? Tako što ako neko sporije zabacuje od njegovog, da kažem, suparnika, to jest kolege koji peca pored njega ili u njegovom sektoru, to znači da će taj drugi mnogo brže da zabaci i izvadi ribu nego ja koji sam sporiji, na primjer. I kada to stavite u neku vremensku liniju koliko traje prosečno takmičenje, a to je 5 sati, na 5 sati neka ste 20% sporiji od protivnika, znači da ste upecali 20% manje ribe, sigurno, ako ne i više. Tako da, što ste brži, to su vam veće šanse. Evo ga današnji rezultat. Dosta muke, dosta rada, dosta eksperimentisanja. Tako jedan trening i treba da izgleda na kraju. Dosta smo se borili sa ovom sitnom ribom, ali smo uspeli da selektujemo i tu neku malo krupniju. Tako da današnji trening se završio jako dobro. Fenomenalno. Bistro svima. Zapratite nas, lajkujte video ako vam se svidio. Pa se vidimo ponovo u sledećoj epizodi. Pozdrav!